Sedmočlana ekspedicija srpskih alpinista u kojoj su bili Piroćanci Miodrag Stanković i njegov sin Milan, početkom jula osvojila je vrh Elbrus na Kavkazu. Računajući i Rusiju, to je sa 5642 metra najviši vrh u Evropi. Ekspedicija je organizovana od strane planinarskog društva Dunav iz Beograda sa iskusnim vodičem Ivanom Kovačevićem koji je već vodio grupe planinara na tom vrhu. Sa 15 godina Milan Stanković je bio najmlađi član ekspedicije. Zahvaljujući ljubavi prema staroj planini, postao je ozbiljan planinar. Živimo u planinskom kraju, od uvek smo posjećivali prirodu i vodopade i vrhove na staroj planini, ali kao što otac kaže, ta ljubav prema planini raste i raste i ne možete da se zaustavite na tim nižim vrhovima. Pripreme za ovu ekspediciju trajale su 6 meseci. Stankovićima je pomagao Robert Ilić iz planinarskog društva Vidlić. Pripreme smo odradili kako treba, tehničke neke delove, upotrebu dereza, pojaseva, kaciga, ti opreme koja mora da se koristi gore. Malo smo provežbali par puta i znači bio sam siguran ispred da će oni da se popnu, jer bitno je kada idete na visoku planinu morate da odete i psihički i fizički jako spremni. Kavkaz je divlja, surova planina. Najveći problem predstavljaju jaki vetrovi i temperature koje se spuštaju ispod 30 stepeni Celzijusovih. Uspon do Elbrusa je trajao ukupno 8 dana, uz odmore u kampovima na 2, 3 i 4000 metara zbog aklimatizacije. Cilj je konačno ostvaren 11. jula. Osjećaj je prelep. Sve vreme je borba sa samim sobom, na toj visini nema dovoljno kiseonika, ne možete da hodate brzo, ne možete da se zamarate. Veliki je rizik da se omaši staza koja je markirana, jer planina je puna lednika, puna je pukotina, iskusnih vodiča i planinara naučili dosta stvari, znači glavno pravilo da planina se penje glavom, ne nogama. Tako da treba uvek bistre glave razmotriti situaciju. Mislim, meni je bio pretežak moment kada smo kretali na drugi uspon i kada smo morali da donesemo odluku da Milan ne ode. Milanu Stankoviću je zbog zdravstvenih tegoba nedostajalo nešto više od 300 metara do cilja. U takvim ekstremnim uslovima rizik bi bio prevelik. On ne odustaje. Planinarić je i u buduće i u jedno je siguran. Za sada sam jedino siguran da ću da se vratim na Elbrus i da se popnem. A za ostalo ćemo videti, ostalo još mnogo vrhova i na Balkanu i u Evropi. Stankovići su od Ministarstva za vanredne situacije Rusije dobili zvanični sertifikat da su osvojili Elbrus. Miodrag je tako postao tek drugi Piroćanac koji je osvojio taj vrh, pošto je isti podvig pre 30 godina ostvario Vojislav Moki Panajotović, jedan od osnivača planinarskog društva Vidlić.